Lepszy. Dakle, ovako, ja se zovem Paul Moises, međutim, ja sam živeo ovde u Novom Sadu puno godina, a na našem jeziku je Pavle, ali u Americi je Paul. Rođen sam u Osijeku, ali sa 4 godine starosti su mi se roditelji preselili u Novi Sad i onda sam tu živeo sve do završetka mature u drugoj Mešovitoj gimnaziji, onda sam išao na pravni fakultet u Beogradu i u to vreme nije bilo fakulteta ovde u Novom Sadu. To je bilo od 55. do 57. sam išao na pravni fakultet tamo u Beogradu. I onda 57. sam otišao na studije u Ameriku, bez ikakve naročite namere šta će da bude sa mnom. Nisam imao neki plan, mislio sam naučit ću nešto engleskog, vidjet ću malo sveta. 57. godine je jako, jako teško bilo izaći iz države. U to vreme su nam zabranjivali da idemo bilo gde. Sam čekao punih 2 godine da dobijem pasoš i to ne znam ni ja kako je na kraju dozvoljeno, ali eto, dozvoljeno je bilo i onda sam otišao 57. godine i tamo započeo studije. Dotle me nije religija baš toliko interesovala, bar ne kao profesija. Išao sam u crkvu, ali nisam mislio da ću ja, želeo sam da budem, šta ja znam, advokat ili šta već čovjek radi sa pravnim fakultetom. Međutim, tamo sam video da na univerzitetu imaju predmete iz religije. A u to vreme su nam govorili da religija je samo za stare ljude, to je zamagljivanje svesti, šta ja znam. Nije se predavalo ništa o tome na univerzitetima. I onda sam mislio, pa ajde da vidim kako oni to rade. To je meni malo čudno bilo da oni imaju i to puno predmeta iz religije bilo. Ajde, rekao, da se upišemo jedan. I upišem se u kurs svetske religije i to mi bude jako interesantno. Novi svet sam otkrio, tako reći. I drugi semestar, rekao, to mi se toliko svidelo, daj da uzmem još nekoliko predmeta. I tamo sam za 2 godine diplomirao, su mi priznali 2 godine sa pravnom. I u međuvremenu sam onda uzeo, to se kod nas zove major u religion, major kao glavni predmet. I u međuvremenu imao sam tako jedno, treba obično 8 do 10 predmeta da bude major. I toliko sam uspeo da nabijem za 2,5 godine koliko sam bio tamo. I toliko mi se to svidelo da sam u stvari odlučio, pa kako je bilo, kad su moji profesori meni tako od pomoći bili da ja sebe nađem, ko sam, šta sam, tražio sam se u neku ruku. Imao sam divne profesore koji su stvarno bili jako otvoreni i prijateljski. Njihove namere su bile jako dobre, nekad sam čak im čuvao decu i šta znam. Američki profesori su jako informalni sa studentima. To je druženje neko, ne znam, bar kod nas na pravnom nije bilo tako. Mi smo profesore gledali sa neke daljine i visine. A tamo je bilo sasvim drugčije i oni su mi se toliko svideli da sam odlučio da idem da studiram dalje za doktorat u tom polju, ali ne u Floridi, gde sam bio prvobitno 2 godine na Florida Southern College, nego sam otišao na Bostonski univerzitet i tamo sam doktorirao iz crkvene istorije. To sam završio, znači, od 59. 57. do 59. sam bio u Floridi, od 59. do 64. sam bio u Bostonu i dotle sam završio moj doktorski rad i dobio prvo zaposlenje full time. Full time znači redovno. I od onda predajem. Evo, još dan danas sam aktivan kao profesor. Teme koje predajem, časovi se dosta razlikuju. Predajem neke časove iz Biblije, imam jedan čas se zove Uvod u religiju, drugi predmet se zove Razumevati Bibliju, treći predmet se zove Uvod u Stari Zavet, onda imam jedan predmet koji se zove Uvod u Novi Zavet,
onda imam nekoliko vrsta predmeta u svetskim religijama, jer ih ima suviše puno da se sabije sve u jedan kurs, pa onda ih malo podelim, nekad uzmem istočno-azijske religije, počevši recimo od budizma, pa kineske religije, japanske religije, a onda drugi put uzmem više zapadno-azijske religije, počevši od hinduizma i onda idući prema zapadu. Predajem isto dijalog između religija, to mi je jedna od glavnih interesa. Ja izdajem dva časopisa, jedan časopis se zove Journal of Ecumenical Studies, znači žurnal ili časopis ekumenskih studija. To je jedan vrlo afirmisani časopis, možda je najbolji u tom polju delatnosti. I onda sam počeo pre 30 i nešto godina jedan časopis koji sam nazvao Religion in Eastern Europe, religije u istočnoj Evropi. To je bilo još za vreme hladnog rata, kad se vrlo malo znalo kod nas o dešavanjima u Sovjetskom savezu i drugim takozvanim satelitskim zemljama. Čak su greškom mislili da je Jugoslavija pripada u satelitsku državu Sovjetskog saveza, to u stvari naravno nije bilo istina, jer Jugoslavija imala svoj specifičan drugčiji put socijalizma. I u tome sam ja jedan od eksperta u Americi, tako da sam započeo taj časopis i izdavali smo ga u stvari sve do prošlog novembra i sad smo prestali sa redovnim izdavanjem tog časopisa zbog financija, nismo izdržali više, jer je sve skuplje, poštarina je recimo postala jako, jako skupa da se šalje, a i samo štampanje je dosta koštalo, tako da ću da vidim, možda ću da ga prebacim na elektronski, samo da bude elektronski časopis, i to ne redovno, jer druga interesantna stvar je da sve manji broj naučnika i profesora se interesuje za religiju u istočnoj Evropi. Kako je komunizam krahirao, propao, tako je interes za njega, za istočnu Evropu, nestajao. Izgleda da mi idemo s američke strane od krize do krize. Recimo, sad momentalno je najinteresantniji islam. Zašto? Zbog terorizma. Kad se ljudi boje nečega, onda hoće da ga proučavaju. Tako su se bojali komunizma u to vreme i onda je bilo dosta broja ljudi koji su želili da vide kako je tamo, šta je tamo, da li ideologija, u stvari ideologija ima strašnu ulogu u to vreme i vrlo iskrivljeno mišljenje o dešavanjima u istočnoj Evropi. Onda mi koji smo se bolje upoznali s tom situacijom, smo pokušali da napravimo neki balans, to je bio razlog što sam ja počeo da izdajem taj časopis, mislim, nadajući se da će ljudi imati prilike da vide nešto što je mnogo više sa naučne strane opisano, znači niti prokomunistički, niti antikomunistički, nego sagledavati stvar kakva jeste, sa plus i sa minus, svakog društva. Ono što smo uvidjeli, a to puno ljudi nije znalo, svi su računali da su sve religije toliko proganjene koliko su proganjene u Sovjetskom savezu. Međutim, to nije bilo istina. Recimo, u Poljskoj je bila apsolutno drugčija situacija. Dok u Sovjetskom savezu, ja sam bio jedno 13 puta u poseti tamo, crkve su bile stvarno prazne jer su se ljudi strašno bojali ići u crkvu. Začas si mogao da izgubiš posao. Ako si išao, samo starije žene su išle u crkvu i niko drugi. Dok recimo u Poljskoj crkve su vrvele od ljudi. To je učitelji su dovodili decu, drugi razred, treći osnovne. Vojna lica, oficiri u uniformama, svi se mole, kleće, to je bilo stvarno čak i za mene neobično, jer mada u Jugoslaviji se nije branilo ići u crkvu, puno ljudi nije išlo u crkvu, ipak iz neke bojaznosti. A da ne kažem da neki oficir armijski, da bi se usudio da ide otvoreno, da se moli u crkvu, odmah bi izgubio čin, ja mislim. Dobro, to su bila vremena koja su prošla i koje je onda 1990. došlo do tog velikog preloma. I u međuvremenu interes za istočnu Evropu je dramatično opadao.
pre svega zato što sad čovjek lako može da ide i da putuje, tako da nije više ono, auto nam se zabranjuje kako ćemo otići, neće nam dati vizu, Rusi neće nam dati vizu, Mađari, ovo ono, i onda, ono, kad je zabranjeno, onda tek želiš da na neki način odeš da vidiš kako je, sad se lako putuje i ljudi više ne interesuju se do te mere kao što su interesovali dotle. Dobro, ali vas verovatno nešto više interesuje kako je religija u Americi, pa ću o tome više da govorim. A želim da kažem, u bilo koje doba me prekinite. Nešto ako ne razumete ili nešto, ako imate recimo drugo iskustvo ili drugčije ste čuli i razumeli, ja volim da imam razgovor sa mojim studentima u Americi, isto ovde, sa vama. Jedno što karakteriše američku religiju je njena mnogobrojnost. To Evropljani nekada, naročito zapadni Evropljani, teško shvataju, jer u zapadnoj Evropi retko ko više ide u crkvu. Interes za crkvu je dramatični opao. Imate, ja sam jedno vreme držao predavanje u Austriji i odem u crkvu u nedelju, mada ja sam protestant po veroispovesti, ali odem u katoličku crkvu. Jednostavno da vidim kako je u nekoj divnoj katedrali, fantastičnoj, bude 5, 6, 7 ljudi na misi, ne bude više. Mladi ljudi, tako reći, uopšte nisu odlazili. Slično je u Nemačkoj, bio sam u Švedskoj na jednoj konferenciji, fantastična katedrala, prazna, potpuno prazna, niko ne ide više u crkvu. Kod nas u crkvi je dosta puna. Ljudi idu u velikom broju, to vrlo često začuđuje Evropljane. Bilo koje nedelje, možda 40% američkog stanovništva se nađe u jednoj od mnogih crkava i religijskih ustanova. Sad računajte, 300 miliona ljudi, 40%. Dobro, ogromna je država, uzme 5 dana da se vozi s jednog kraja na drugi, ali opet je to jedan jako veliki broj. Na praznike bude više, na Uskrs, na Božić, to je dupke puno. Jedna od novih fenomena je taj fenomen, ja prosto ne mogu da razumem, ali je izgleda atraktivan mnogim ljudima, to su takozvane mega crkve. Mega znači ogromno, mega crkve. Bude u jednoj crkvenoj zgradi. Nekad bude više od jedne zgrade, a to su obično onda više spratnice, bude po 60.000 ljudi dolaze. U jednu jedinu crkvu, svake nedelje 60.000 ljudi. Penju se sa onim eskalatorima, imaju sve najmodernije. Ja ne bi se ucunio jednostavno što između 60.000 ljudi ne možda upoznaš nikog. Bar s moje strane je važno da postoji neka komunikacija među članovima crkve. Ne samo da odem, da sednem i da ne znam neko ko mi sedi s leve strane i s desne strane, nego da ja da poznajem ljude ili da ih mogu lako upoznati, dok ovi nemaju samo jednu službu, naravno, ne bude 60.000 ljudi u jednoj dvorani u isto vreme, nego imaju 5-6 službi svake nedelje, a i svaki dan ima nešto. To je fenomen poslednjih možda 20 godina, koji na neki način, ja mislim, postoji neki magnetizam da ljudi vole da pripadaju nečemu što je jako impoznantno, što daje onaj utisak da je to nešto dinamično, nešto što fantastično radi. A druge crkve su nam zaviseći, imate vrlo malih crkava sa 50, 60, 70 članova, naročito po manjim mestima gde recimo stanovništvo opada, pa mlađi ljudi se sele u gradove i onda uglavnom samo oni koji ostanu u to malo mesto idu. A u većim mestima budu veće crkve, recimo moja žena i ja pripadamo jednoj metodističkoj crkvi u kojoj svake nedelje dođe po
500-600 ljudi, ima možda svega, ne sve, no, sve skupa možda 1500 učlanjenih ljudi, ne dođu svi, naravno, ali bude tako 500-600 ljudi iz nedelje u nedelju, jel? Ipak dosta, u stanju smo puno da uradimo, jer što je veći broj, kad imaš onu kritičnu masu, onda je moguće biti jaki. Recimo, imamo obdanište za decu, imamo, dođu nam siroti ljudi, onda mi im damo novac i hranu i odela ili šta ja znam. Puno radimo na jako velikom broju projekata, jer mi uvek smatramo da je dužnost hrišćanina da se brine o bližnjem. A ko nam je bližnji, svako nam je bližnji. Jel, nije samo oni što se baš zadese u susedstvu ili šta ja znam, nego ko se nađe. Jedan od novih, recimo, fenomena je da pokušavamo jako da ne samo poboljšamo saradnju među nama sličnim crkvama, kao što su, recimo, presbiterijanska, luteranska ili evangelička, već sam rekao presbiterijanska. Ima puno tih velikih protestantskih crkava, baptisti i tako dalje. Isto su u dobrim vezama sa katolicima i sa pravoslavnim. Međutim, pravoslavni vrlo često imaju njihove crkve samo u centru grada gde se obično emigranti naseljavaju. Ljudi kad dođu iz druge zemlje, traže njima sličnim da mogu jedan drugom da ispomognu i onda se vrlo često desi da crkve, ne znam, rumunjska pravoslavna crkva, grčka pravoslavna, ruska pravoslavna, srpska, makedonska i šta je znam, oni su vrlo često negde prema centru grada. Dok Amerika je drugačija od Evrope u tom smislu što si bolje imovnog stanja, tim se više želiš seliti iz centra prema predgrađima. U predgrađima je, pre svega ima zelenila, ima više mesta, može se graditi veće kuće, manje kriminala i tako dalje. Znači, vrlo često ljudi kad su u stanju da kupe ili iznajme kuću u predgrađu, onda se sele iz centra u predgrađe. Ima, ja mislim, po mojoj proceni, ima možda 5-6% američkog stanovništva je pravoslavno. Međutim, pravoslavna crkva nema puno upliva jer je razvijena po nacionalnosti. Grci su ovde, Rusi su ovde, Srbi su ovde, Albanci su tu, šta ja znam, i slabo sarađuju jedan s drugim i naravno nemaju onaj zajednički, ne čuje se o njima jer, eto, raspačani su, atomizirani su, jel? Obično crkve koje imaju bolju mogućnost saradnje imaju veći impact, kako se kaže impact? Uticaj, da, veći uticaj na društvo uopšte, jel? S te strane, katolička crkva je vrlo jaka, ima otprilike 50 miliona katolika. Katolici su došli kasnije, Amerika je počela kao protestantska država. I zbog sukoba u Evropi između protestanata i katolika, a protestanti su se pribojavali katolika, bojali su se upliva pape i mislili su da ako katolici dođu u velikom broju, da će onda papin uticaj na državu postati vrlo jak. Ono što je bilo možda najpametniji potez urađen od strane osnivača američke države je odvojenost od države i crkve. I to apsolutna odvojenost, ali prijateljski odnosi. Jer i komunisti su odvojili crkvu od države, ali s tim što je država pokušavala da smanji uticaj religije koliko god je bila u stanju. I u Albaniji i u Sovjetskom savezu stvarno pokušao da je uništi. Jel? Dok američka vlast ima, smatra da su religije pozitivne, ali da država nema pravo da podupire direktno ni jednu religiju. Može da, recimo, država podupire naše školstvo,
U stvari u Americi nije država počela sa školskom, nego su crkve počele sa. Svi najpoznatiji naši univerziteti, Harvard, Yale, Columbia, Princeton, ima možda 500, 600 od 2000 univerziteta. Državni su došli kasnije, a ovi što su se već ustalili i postali stvarno slavni univerziteti, to su crkve započele, mada su se neki posle toga distancirali od crkve, ako su osetili da crkva želi da se suviše meša u slobodu mišljenja, akademsku slobodu, onda su univerziteti rekli hvala, mi priznajemo da ste nas svi započeli, ali ne želimo dalji upliv sa vaše strane. U nekim univerzitetima i crkvama je jak upliv crkve, a u nekima ne, zaviseći od individualne denominacije ili individualne crkve. Recimo, interesantno, katolička crkva sve u svemu je se u Americi povukla od pokušaja da diktira njihovim ustanovama šta treba da predaju, šta ne treba da predaju. Recimo, ja, primjerno, taj koleđ na kome sam profesor, Rosemont College, to su počela jedna grupa časnih sestara. One su započele taj univerzitet ili koleđ 1921. 22. Jedno vreme su samo časne sestre i bile profesorice. Međutim, u međuvremenu su oslabile i šta znam. I sada naš taj lokalni biskup ne pokušava da napravi uticaj na nas, jer zna da neće uspeti. Primer toma je da su mene, recimo, uzeli kao profesora religije koji nisam katolik. Ima isto jednog rabina što predaje judaizam. On je, u stvari, njega su još ranije uzeli. Ja sam na Rosemont College od 1970. godine. Znači, već dugo, dugo, dugo. I to se smatra za apsolutno normalnim. I mi ne pokušavamo, ne postoji nikakav pritisak na studente da oni prihvate bilo koju veroispovest. Znači, ja koliko imam studenata, neki su iz Indije, Hindus, budisti, muslimani. Imao sam, evo, baš sad nedno, ovog prošlog semestra, sam imao jednog mladića iz Kruševca, Bratislav Rakić, po imenu ćete znati da je jedan iz ovih krajeva. Onda ima jedna mlada devojka, isto Srpkinja, iz Banja Luke, Mirna Momčićević, bili su u mojim razredima, oboje odlični studenti, bio sam jako srećan da imamo dobre, imao sam ja i neke muslimanke iz Bosne, imao sam Makedonke i Romkinje i šta znam, dosta sam doveo naših studenta tamo. I nijedna me nije osramotila, ili nijedan, stvarno se trude, stvarno su jako i marljivi i disciplinovani i pametni i diskutuju i sve ono što je plus za studenta. Znači, oni ne moraju da se brinu da ćemo na neki način pokušati da njima promenimo njihovo mišljenje. Onoliko, jer ipak akademsko predavanje religije je drugačije nego što je veronauk. Dakle, ono što ako student nešto prihvati, recimo ako vi nešto iz mog predavanja prihvatite da je to tačno, nisam vas ja to naterao, ja izlažem stvar, na vama je da ili odbijete to, ili prihvatite, ili da ide tu i izađe na drugo uvo i gotovo. Mislim, to i treba da bude tako, ja mislim, na akademskom nivou. To odvajanje od crkve i države je fantastično pomoglo rastu religije. Ljudi su pre bili primoravani da budu članovi religije i u Engleskoj, i u Nemačkoj, i u Francuskoj, i u Španiji, šta znam. I onda kad su došli u Ameriku, jedva su čekali da ne moraju više biti pod pritiskom njihovih kraljeva, prinčeva ili šta ja znam. Čovjek bi onda pomislio da će to dovesti do opadanja religije. Međutim, pošto se američka država nije uplitala u pitanje veroispovesti, ljudi su odahnuli i rekli, pa ako ne moramo, onda možemo. Rezultat je naravno
ogroman broj različitih religija. To verovatno je zapanjujuće za Evropljane. Ima, evo, naročito ovde u Vojvodini, od svih ovih krajeva, možda najraznovrsnije verske zajednice, ali mi imamo puno više toga i u manjim mestima. A ja kad sam došao u Ameriku 1957. godine, da, ne postoji, pre svega nema zakon o religijama i ne postoji nikakva registracija za religije. Jedino što državu interesuje je pitanje poreza. Religije su oslobođene plaćanje poreza. Znači, ima tu ljudi koji onda pokušaju da ne plate porez, kao bajage naprave neku religiju. Recimo, nas troje bi mogli da osnovimo crkvu, da ne bi plaćali porez. Jer oni onda vide da li je to stvarno, ako nas troje imamo crkvu, u redu, pustit će nas, neće nas niko dirati. Ali ako vide da smo mi to radili iz tih namera da zavaramo poreski ured, onda naravno će nas kazniti. Tako. Ali inače, drugčije, na drugi način, ne postoji nikakva evidencija. Postoji jedan zavod, više tako, grupa sociologa, koji su pokušali da jednostavno imaju tako jedan imenik, kao telefonski imenik, samo da stave, ne znam, imena religije i možda njihove, kako stupiti u kontakt s njima. To je bilo još pre, u to vreme nije bilo kompjutera, onda telefonski broj stave, adresu, možda ko je izabran za vođu, ako imaju episkope, ko su episkopi i tako dalje. U to vreme je bilo oko 360 različitih crkvenih i drugih religijskih ustanova. To je 57. Sad je 2013. Sad ima preko 1000. Eksplozija. Dobro, tih 1000 neke su stvarno mini crkve. Tu se desi da grupa, recimo, u gradu crnačkog stanovništva, neko kaže, ja sam sveštenik, i okupi se 30 ljudi oko njega i oni stvore svoju crkvu. I tako to ide, funkcioniše. Ja. Dobro, da li imaju oni nekog velikog značaja? Ne, izuzev za one koji su učlanjeni. Jer vrlo često ono što je od društvenog značaja nije uvek od ličnog značaja i vice versa. Naime, vrlo često ono što je jako značajno izvesnoj osobi ne mora da ima nikakvo naročito prisustvo u društvu. Tako da, kažem, nekad su te vrlo male zajednice, a nekad su milionske. Recimo, brojčano, otprilike vam ja govorim, katolička crkva je najveća, mislim da ima neke tako 50 miliona, ne znači da su to aktivni katolici. To su ljudi koji, recimo, ako su došli iz Meksika, onda su katolici. A da li su bili u crkvi ikada, to niko ne zna, jel? Ali računaju se kao katolici među tih 50 miliona. Baptista ima, druga po veličini je baptistička zajednica, koja ima tu negde oko 20 miliona, oni su razbijeni u tri grupe. Znači, nema jedna. Baptisti sami po sebi, pre svega, ne vole da se... Oni su jako individualisti i ne žele da upotrebe čak ni reč Savez Baptista. Ima baš vrlo blizu gde mi stanujemo takozvani Severni Baptisti, Northern Baptist, su napravili kao njihovu centralu. I... Napravili su kružnu zgradu ovako, sa prazninom u sredini. A ne znam da li znate reč donut na engleskom, to je krofna na vašem. U Americi je to jako popularno, ali ne prave krofne od jednog, nego ima rupa u sredini. E, oni to zovu sveta krofna, iz zafrkavanja, sveta krofna. Oni su prvobitno hteli da stave unutar isto jednu crkvu, unutar tog otvorenog. E, onda nisu imali više para, onda su, to nije toliko važno, jer šta je važno je da se baptističke crkve tu i tamo, one nastave sa radom, a ne da centar. Onda su se dugo raspravljali, recimo, da li da to zovu Northern Baptist Association ili Northern Baptist Headquarters. Nisu mogli da se složi, onda su samo pisali Northern Baptists, Severni Baptisti, to je to, ostalo je na tome.
Južnih baptista ima više, teološki se vrlo razlikuju od severnih baptista. Južni baptisti su teološki mnogo konzervativniji od severnih baptista i vrlo često pokušavaju da vrše prozelitizam među severnim baptistima. I onda ima jedan treći baptistički savez, što su uglavnom Crnci, jer jedno vreme su njih tretirali vrlo loše, čak i u crkvama, i onda oni, jadnici, su bili, tako reći, primorani, ako žele da i sami preuzmu neko vođstvo, da se organizuju na rasnoj bazi. I to je njima jako pomoglo, oni su postali vrlo dinamični. Recimo, Martin Luther King je bio jedan od tih, oni su se nazvali American Baptist, američki baptisti, i njih ima jako puno isto. Jel? Sad, u poslednje vreme, od kada je doneta veća civil rights, kako bi to rekli na našem ljudska jeziku. Prava, ljudska prava, građanska prava, dolazi do sve većeg i većeg mešanja. Dok smo se pre dosta jako razdvajali rasno, sada dosta veliki broj ljudi se meša, mada to ne ide jako lako, jer po kulturnim običajima se dosta razlikujemo. Recimo, među nama belima, i moja treća najveća grupa je Methodist Church. Jedno vreme je bilo tri metodističke crkve: Methodist Church Episcopal, Methodist Church Episcopal South, južna. To je bilo na osnovu rase. Crkva se razbila baš pred građanski rat američki, tu negde 950. godina je došlo do raskida, jer su južnjački metodisti imali robove, a severni metodisti su bili protiv ropstva, i crkva jednostavno nije mogla zajedno dalje da deluje. Bila onda jedna crkva, se zvala Methodist Protestant Church. Oni, za razliku od drugih, nisu imali episkope, ali su imali episkope. Trajalo je sve do 1939. godine da se oni ujedine. Jel? Ali još uvek jedno dugo vreme je bio jedan crnački deo metodista koji su se... imali su odvojenu administraciju, tako da su imali svoje episkope, svoje... bojazan je postala da će beli preuzeti i da će crni ispasti iz rukovodećeg položaja. A međutim, mi smo to rešili, to je jako pozitivno, da, i to nekim prečutnim ugovorom, ne znam da li je išta napisano, da pri izboru novih episkopa, da izvestan broj tih episkopa uvek bude crne rase. U međuvremenu da je se razvilo i to da imamo isto izvestan broj episkopa koje su žene. Recimo, ove godine nam je glavna episkop, mada ona nije, mi nemamo taj papski hijerarhiju, naši episkopi nama ne vladaju, oni nam koordinišu, od pomoći su nam, jel? Ali žena episkop je glavni episkop svih episkopa metodističkih u Americi. Jako puno radimo na tome da dolazi do izjednačenja, da svi, bez obzira rasa, rod, sad sve više isto tako seksualni, kako se kaže, sexual orientation, preodređenje, da isto da ne igra ulogu. Pokušavamo, koliko mi shvatamo Hristovo učenje, da Hristos nikad nije pravio razliku među ljudima, e ako on nije pravio razliku među ljudima, nećemo ni mi. Mada to malo teže ide među ljudima, jer ipak predrasude se dosta teško ljudi rešavaju. Teološki se te crkve jako razlikuju jedna od drugih. Imamo, ja mislim, taj ceo spektrum od vrlo liberalnih do vrlo, vrlo, vrlo konzervativnih. Ja sam to u Beogradu pisao fundamentalist, dakle oni koji ne samo da doslovno veruju sve što je u crkvi, što je u Bibliji, nego su jako netrpeljivi prema svakom ko nije član iste crkve. Oni su u stvari vrlo netrpeljivi jedan prema drugom. Jedna fundamentalistička grupa je isto ne smatra da su drugi uopšte dolaze u obzir Bogu. Znači, samo kao oni su jedini ti koji će nekako Bog da primi. A onda imate vrlo, vrlo
liberalne crkve, možda najliberalnija je takozvana Unitarian, Universalist Church. Oni uglavnom, sama reč Unitarian znači ne veruju u trojstvo, nego samo jedan Bog. Jedan Bog, Isusa poštuju kao proroka, kao možda Božeg predstavnika, ali svakako mu ne pridaju božanstvenu ulogu, isto tako za Sveti Duh, znači oni su vrlo, vrlo, vrlo liberalni. Čak se nekad desi, ja sam jednom su me pozvali da propovedam o jednoj toj crkvi, i, a posle propovedi priđu mi njih nekoliko, kaže, a vi verujete u Boga? Rekao, da, naravno. No, a mi ne verujemo u Boga, a članovi su crkve. Dobro, to je, jer kod njih najvažnije je verska sloboda. Ako je ono apsolutna verska sloboda, znači svako može da veruje ono što želi, bez da se vrši pritisak. Znači, među njima ima onih koji veruju Boga i koji ne veruju, oni koji misle da je Isus sin Boži i oni koji ne misle, oni su, mogli bi reći, apsolutno slobodni. Tako. Kod drugih već ima možda manji razmak različitosti u tome. To možda je vreme da samo prekine ili... Da. Jel vas još interes dalje da pričam ili treba da idete? Neću da vas... da vam bude dosadno, da odete kući pa kad ja vam taj nas je dodavio. Okej. Nešto sam govorio u Beogradu i o drugim verskim zajednicama, ne samo hrišćanskim. Hrišćanstvo je predominantna religija, naravno, s tim da protestant još uvek možda ima, ne znam, 100 miliona, 150 miliona. Teško je reći, jer opet zavisi šta čovek misli pod pripadanjem jedne crkve. Neke crkve su vrlo pažljive koga prime, koga ne prime, i samo oni koji su vrlo aktivni se računaju u članstvu. Drugi crkve kažu, ako si kršten u našoj crkvi, onda pripadaš dok ne prestaneš da dolaziš. Recimo, moja metodistička crkva, mi sve na vreme prođemo kroz spisak tih, oni koji, recimo, već dugo nisu dolazili, mi njih brišemo, ne isterujemo ih iz crkve, nije to akat isterivanja, nego jednostavno, pošto nisu, ko zna, možda su se odselili negde na drugi kraj Amerike, pa nisu javili, ništa ja znam, jer nema razloga da se drži veliki spisak ljudi koji nikako nisu prisutni, ničemu ne doprinose, a mi kao imamo, što mi imamo puno članova, jel? Znači, sve, ipak treba biti realističan u tom broju, dok recimo katolici to nikad ne radi, oni nikad ne čiste njihove knjige, oni ako si kršten u katoličkoj crkvi, ostaješ katolik dok se ne ispišeš, a većina ljudi, čak je, recimo, ima veliki broj katolika koji pređu na neku drugu veru, ali šta mrzi da ih ispisuju? Znači, moja žena je bila katolkinja, postala je član metodističke crkve, ali nije nikad našla za shodno da ode u katoličku crkvu i da im kaže, ja nisam katolkinja. Pa, ko zna, možda ona je iz dalja, rodila se u dalju, ne, u Beogradu se rodila, porodica je iz Slavonije, iz dalja. Verovatno tamo neki sveštenik još uvijek drži na spisku katolika. Ja. Dobro, to su sa sociološke strane tu čovjek može puno da se igra s tim, ali ne znam da do koje mere je to značajno. Imamo dosta razvijene druge religije. Druge religije sebe nalaze u Americi. Recimo, Jevreji su našli potpunu slobodu, mada antisemitizam postoji među mnogim ljudima, nekad je vrlo izražen kod nekih ljudi, mi se grčevito borimo protiv toga. Jevrejsko-hrišćanski dijalog u poslednjih 50 godina je otišao dalje nego u svih 2000 i nešto godina postojanja hrišćanstva. Imamo zajedničke sastanke, menjamo profesore, hrišćanski profesori predaju u školama za rabine. Rabini predaju u našim teološkim školama. Stvarno jako solidna saradnja, međusobno poštovanje. Kad prevodimo Bibliju
prevodioci su iz svih glavnih verskih zajednica. Zajedno se prevodi Biblija. Nema jevrejska Biblija, te ova Biblija, te ona Biblija. Sve Biblije su sada zajednički rađene. Ja mislim da smo jako daleko otišli u tom međusobnom poštovanju. Jevreji su nas se bojali jako dugo zbog istorije i holokosta i šta ja znam, ali ja mislim većina njih je sada, prvo su mislili da možda se mi malo igramo s njima, da ih malo, da nam se opuste, pa onda da ih mi onda skočimo na njih. Ali videli su da stvarno nemamo tu nameru, tako da sada su oni potpuno leželjni što se tiče tih odnosa, nemaju bojazan da mi na neki način ćemo upotrebiti taj dijalog da ih kao upecamo kad oni se najmanje nadaju. A s muslimanima sad isto jako puno radimo, jako nam je važna uloga da se muslimani kao ljudi ne smatraju krivcima za teroriste. Broj terorista je u stvari vrlo, vrlo mali. Za to što mali broj terorista u modernom svetu može da nanese ogromnu štetu, to je opet druga stvar. To je stvar, u stvari, modernizacije oružja i načina, mada evo recimo ova dvojica što su napali za Boston maraton su upotrebili onaj ekspres lonac. Nije, Bog zna kako, savršeno oružje, ali možeš. I to su, znate od čega su uzeli ovaj barut za eksploziju? Od ono za vatromet, što se, našli su im one prazne fišeke od vatrometa i eto koliko ljudi, tri poginula i ne znam koliko ljudima su noge odsečene i šta ja znam. Ja. Sad, naravno, to uplaši celo stanovništvo. Odjednom, sad se, onda se svako uplašio, možda njih ima jako puno. Sad, oni će da ispituju, da vide da li ima zavera u pozadini toga. Nekad ima, nekad nema. Dovoljno je pod modernim uslovima, jedna jedina osoba može da nanese strahovite posledice drugima i da se svi uplašimo, jer sve što treba da radiš, da nađeš neki prašak i da ga staviš u pismo i da ga pošalješ nekom i većeš, i još ako umre dvojica, trojica u tom procesu, onda cela nacija se upaniči, tako. Lako nas je plašiti, zbog toga što je lako ubijati u današnjem svetu. Ja. Tako da stvarno pokušavamo da pomognemo našoj braći i sestrama muslimanima da eto, stanemo uz njih, da im kažemo da smo im prijatelji. Jedan moj kolega koji je bio dekan na Princeton Theological School na onog 11. septembra 2001. godine, prvu stvar što je uradio, otišao kod njegovih suseda, koji su bili iz Irana, ako se ne varam šta je znam. Ne samo da im kaže da ostaje prijatelj, nego ih izveo u restoran da svako vidi da on sedi s njima. Jer ono, mnogi ljudi su onda automatski mislili, e to su nam neprijatelji, i naravno bilo je luđaka koji su onda napali. I čak mislim, u stvari jednog Sik, koji nije ni musliman, ali nosio je turban, ubiše čoveka, jer su mislili da je muslimani, kao treba ih se ubijati. Znači, tu imamo mi, ja mislim, kao religiozni ljudi veliki zadatak, da mi na neki način pomognemo, naročito onima koji su u najgoroj situaciji. Onim jakima nije potrebna pomoć. Oni imaju i financijske resurse, i imaju pomoć advokata i sve. Oni sami sebi mogu pomoći. Oni koji su najviše proganjeni, ti koji najviše trebaju da im pomognemo. Da li je to na rasnoj bazi ili na nacionalnoj ili bilo kako. Jel? Ja mislim da tu američka religija je dosta, dosta uspešna. Ja sam spomenuo na onom sastanku u Beogradu, jedna gospođa me pogrešno razumela. Ja sam rekao da među studentima sada vidim da je velika razlika u smislu verovanja kako je bilo kad sam počeo da predajem još davne, 59. sam, ne, 62. sam po prvi put predavao. U to vreme skoro svi studenti su verovali u Boga. Da,
Šta su podrazumevali, potim, to ne znam. Ali ako si ih pitao, veruš, oj da, verujem u Boga. Okay. Sad gledam među studente sada, pa ja mislim možda je 50% veruje, 50% ne veruje. Mnogi kažu, to je isto jedna dosta novina, nisam religiozan, ali sam duhovan. I'm spiritual. Ti moći da kaže da, i, da ne gledaju samo na materijalne vrednosti, u stvari ne znam šta podrazumevaju tome. Problem tog pojma duhovnosti je da ga jako teško definisati u smislu razumeti tačno ko misli šta i šta podrazumeva po tim terminom. Dakle, neki kažu I'm spiritual, but I don't go to church, ne idem u crkvu, ali verujem. Sve veći broj ima tih koji su agnostici, jedan izvestan broj se baš deklariše, pa ne verujem u Boga, nema razloga zašto da verujem u Boga. Ali najveći deo, znate šta, bivši katolici, vrlo često, ja mislim zbog toga što katolička crkva je, bar pre, toliko dogmatski vršila pritisak na ljude, i kad bivši katolik prestane da veruje, onda postane militantan ateista. Jer onda se bori protiv nečega, protiv svoje sopstvene prošlosti. Onda bude jako borben kao ateista. Dok, recimo, većina protestanata kad postane ateista, jer nikoga nije ugnjetavao od strane crkve, prema tome nema razloga da bude ljut na crkvu. Jednostavno ga više to ne interesuje, a može to da bude samo faza, jer puno ljudi uđe pa izađe, pa uđe pa izađe. Ja mislim da je to u stvari moderan fenomen. Ogroman broj mladih ljudi, ja ne znam da vi to isto spominjete u vašim časovima, menja religije svaki čas. To je postalo već poznato negde posle 1940. godina se primetilo među japanskim studentima. Prvo su japanski studenti prolazili skoro svakih 5 godina kroz novu fazu. Te postane budista, pa onda postane hrišćanin, pa postane ateist, pa postane muni, pa postane šinto, pa postane to i to. Traži sebe, ali stalnom promenom. To se sve više i više primećuje u Americi sada. A jako veliki broj ljudi prolazi kroz te faze. Nekada, recimo, pitam neke studente, naročito izraženo među... imam dosta crnačkih studenata, možda 30%, 40% mojih studenata su crnci. Oh, my father is Muslim, my mother is Jehovah's Witness, my aunt is Baptist, my uncle is Pentecostal, i tako. I kako žive zajedno, ne znam, ali eto, izgleda žive zajedno. I to, eto, oni jednostavno, nije im to problem. Tako je, jel? I ne znam što to znači za budućnost. Neki se verovatno plaše toga kako će se to razvijati. Ja sam prestao da se brinem za budućnost. Ja se sećam da sam još tu odrastao, govorio sam da će religija da izumre. I to sa dogmatskom tvrdnjom da je religija na izmaku. Eto sad, kad te starice i starci umru, onda mi svi nećemo biti religiozni. I sad ispalo da je ta prognoza baš se nije obistinila. Bar za sad. Jel? Da li će u 22. veku biti istina ili ne, neće nas biti da proverimo to. Ali ja mislim da jednostavno... Recimo, čitao sam puno naučnih radova u početku 20. veka, da su smatrali da je islam na izmaku. Islam će propasti. Imao sam jednog profesora, u stvari, držao je predavanje o raznim religijama, i on je rekao ovako, na istoku će prevladati budizam, a na zapadu hrišćanstvo, sve druge religije će izumreti u dogledno vreme. On je bio profesor, šta sam ja znao. A on, da, on je bio i misionar u Indiji jedno vreme i šta znam. Rekao, čovjek verovatno zna. U to vreme još nisam putovao po svetu. Posle toga, kad sam imao prilike da putujem po Aziji,
kakvi, nema ni govora da hinduizam izumre, nema govora. Dobro, budizam jeste dinamična religija, čak se vraća u jači položaj, kao što Kina popušta sa njihovom kontrolom religije, pa se mnogi ljudi vraćaju u tu religiju. Ali to da, recimo, da islam će izumreti, eto, ta iranska revolucija, ne znači da je to pozitivno, nije važno da je pozitivno, negativno. Stvar je u tome da religija ne izumire, bar za sada. Šta će biti dalje, onaj ko želi da pravi prognoze, nek se usudi. A ja mislim da vrlo često ispadnemo malo glupavi u retrospektivi. Ja sam ispao glupav jednom. Ja se sećam, mene interesuo šta će se desiti posle Titove smrti. Mada sam, ja sam se opredelio kao Amerikanac, sam bivši Jugosloven, nisam se nikad mešao više u politiku ovih država, ali voleo sam da posmatram, da vidim šta se dešava i interesovalo me. Poznavao sam prilike, dolazio sam u posveti. I naravno, bila uvek ta diskusija šta će biti posle Titove smrti. Ja se usudio, sam mlad profesor, sad ću ja da napišem članak, je to malo onako dramatičnu naslov dao, čas X, znaš ono u matematici, X, kad ne znam, jel, čas X za Jugoslaviju. To će biti, ne znamo kad će Tito da umre, a kad bude umro, onda, ja sam odmah rekao, bit će tu strašna borba za prevlast među onim njegovim najužim saradnicima. Jer tako je bilo u Sovjetskom savezu. Kad je Stalin umro, oni su se krvavo obračunavali dok neko ne ispliva, pa onda drugi i tako dalje. Jel. Nije bilo razloga zašto da ne bude slično ovde. Jel. Kad je on umro? 1984. Dobro, kad, ne, ranije, na, to sam bez prve mislim da je umro. Nije važno. Kad je umro, ne, nisu se nije još bilo nikakvog obračunavanja, to bilo neko zajedničko predsedništvo. Stvari tekle relativno mirno, druga godina prođe, treća godina prođe, četvrta godina prođe. Ja rekao, je Boga mi, ja sam tu jako zglajzno, nisam uopšte dobro pogodio. E onda, 85. se desio Milošević i drugi. Znači, došla je ta borba samo sa zakašnjenjem. Moj čas X nije bio dobro prognoziran. Ne, ali posle kad čitaš svoj sobstveni rad, kad se usudiš tako malo da predvidiš šta se desi u budućnosti, moraš sam sebi da se smiješ, da kaže, ja što sam bio glup. Ja ne zna čovjek kako se to razvija. Evo, ja ću da prestanem zvanično, ako imate koje pitanje, možete me pitati, ako ne, onda idemo kući. Evo, ja imam pitanje. Sad kod nas je godina proslave Milanskog edikta. Aha. To je 313. i verske slobode. I onda se tako na brojnim konferencijama stalno priča o odnosu crkvi i države. I naravno model u Americi kako to jeste. Ali pitanje koliko je Milanski edikt, to jest verske slobode, koje su tada donete, koliko je to trajalo i uopšte da li je moguće da religija ostane izvan crkve, da religija ostane izvan države? Moguće i potrebno je. Ja mislim da mnogo nas koji smo protestantskog gledišta, ne svi protestanti, recimo luteranska crkva u Nemačkoj, anglikanska crkva u Engleskoj, reformatska crkva u Mađarskoj, šta znam, to su bile državne, nacionalne crkve, koje su išle po tom, mi vrlo često ga zovemo konstantinski model. To su stvari kasniji carevi doneli taj spoj države i crkve. Ja mislim da je to bilo dosta pogubno za hrišćanstvo. Jer odnelo nam je slobodu odlučivanja. I osim toga nas je uvelo u poslove, jer vrlo često upravljanje države znači proliti krv. Ljudi se bore za vlast,
ubijanjem suparnika, ratovima i šta znam. Dok, recimo, prvobitna hrišćanska zajednica je bila pacifistički orijentisana, hrišćani nisu pristupali nikakvim vojnim formacijama, niti su ovi drugi želeli, jer su znali da su da ljube svog bližnjega i šta znam, ako ćeš da ljubiš svog bližnjega, nećeš ići da ga ubiješ. To je sigurno, je li tako? Onda, dobro, ja razumem onaj moment te borbe između Konstantina i njegovih drugih, ta četvorica ih je bila na početku, jel? Ova druga trojica su verovatno bi naneli dalje ugnjetavanje hrišćanstva. Jedini Konstantin, zbog majke njegove koja se vratila na hrišćanstvo, je bio tolerantan prema hrišćanstvu, znači to je bio veliki plus za hrišćane da eto, odlučivali se o budućnosti hrišćanstva. A ja mislim da nisu sanjali na koji način će se to odraziti u budućnosti. E sad, u Skopju sam bio na toj konferenciji, treća svetska konferencija o dijalogu između međureligijski i međucivilizacijski odnosi. Bio je jedan pravoslavni sveštenik što je održao predavanje, i onda kaže kako nakon tog Milanskog edikta je postojala onda velika verska sloboda od onog vremena pa nadalje. Trebao sam da nađem hrabrosti, da dignem ruku i da kažem, gospodine, vi vašu crkvenu istoriju ne poznajete. Jer, nažalost, tragično, mi hrišćani smo posle toga ugnjetavali sve naše suparnike. Posle toga, ako nisi bio hrišćanin, Jevrejima su dali minimalne slobode s tim što su im skresali krila i sabili ih u geto i tako dalje. A drugima nije bilo slobode u Vizantiji, nije bilo slobode u Franačkoj državi, nije bilo slobode veroispovesti. Ili si bio hrišćanin, ili nisi bio ništa. A ja mislim da nije. Milanski edikt je doneo slobodu hrišćanima, i to ne svima. Recimo, oni koji su hrišćani, koji su bili takozvane hereze, njih su nemilosrdno su ih progonili. Još za vreme Konstantina, ja sam davno jednom pisao referat o prvom Nikejskom saboru. Koliko Konstantin je mislio da će hrišćanstvo da mu pomogne da ujedini tu veliku rimsku državu. A ovi crkveni oci, kad su dobili slobodu, pa kad su počeli da se razlikuju po mišljenjima, i onda po zapisima iz tog vremena, počeli su fizički da se tuku. Jedan drugom su bradu lupili, pisalo je ovako da su neki još od ranih mučenja bili poluslepi, bili sve osakačeni, šta znam, ali na prvom Nikejskom saboru, Boga mi, oni koji su se razlikovali i te kako su se tukli. A mi sad, gledajući unazad, jao, kako je bilo jedinstvo hrišćana u to staro vreme i šta znam. Ma kakvi, oni koji se nisu složili sa odlukama Nikejskog sabora su bili isterani van države. To je bilo u stvari smrtna kazna u to. Jer jednom kad si van zaštite države, onda se među mnogobošcima i šta ja znam, i da li ćeš preživjeti ili nećeš, šanca nije dobra da preživiš. Jel? To je bilo, nije sve. Ne može se reći. Ja mislim, sloboda veroispovesti je moderna stvar. Nikako nije, ne ide dalje u to prvobitno hrišćansko vreme. Mi uvek dajemo sebi slobodu, a drugima. To je bilo isto u Americi. U početku mnoge crkve koje su ovde bile proganjane, pa smo otišli u Ameriku, onda su proganjali druge. Meni je, i možda što s tim da završim, poznavao sam jednog jako finog katoličkog teologa u Zagrebu, Vjekoslav Bajsić, umro je od raka pre puno godina. Vjekoslav Bajsić mi je rekao u povodu nečeg drugog, ali to se isto odnosi. Kaže, mi smo istarili Turke da bi se ponašali kao Turci. Ja sam baš razmislio o tome koliko je to istina. I ne samo što se tiče ovih krajeva i šta znam. Vrlo često, dok nas proganjaju, onda smo mi za verske slobode i šta znam. Onda nas staviš na
daš nam nešto vlasti, i onda mi drugi pritiskujemo. Znači, gospodice, kad vi dođete na vlast, nemojte to činiti. A doće vaša generacija na vlast uskoro. Nažalost, politika je postala, ljudi se, i kod nas u Americi, svako, čim kaže da si političar, svi se smeju. I znaju kako su koruptirani, šta ja znam. A to je u stvari jako divan posao kad bi se vršio onako kako treba. Jer političar ima vlast koju ostaci mi nemamo tu. Znači, oni kad bi upotrebili tu vlast, stvarno za dobrobit naroda, to bi bilo zašto su političari, jel? To bi bilo fantastično. Ima takvih političara koji su stvarno i pošteni i daće sve za dobrobit nam. Ja mislim, recimo, naš sadašnji predsjednik Obama, koji nije perfektan, ali mislim da je jako pošten. Onako, skroz i skroz pošten. Ne verujem da se ikada... Dobro, on postoje Boga zato što mu se knjige prodaju u velikom broju, a nije postoje Boga zato što krade od države. Tako da, ima dobrih političara, a nažalost, a tako i u crkvama isto. Ima dobrih verskih vođa i ima onih koji... Još je strašnije kad verski vođa pogreši. Mnogo strašnije. Jer ovi političari bar ne tvrde da su po izboru svog posla moralni. A očekuje se od verskog vođe da to spada u sklop svog, da neće lagati, da neće krasti, da neće ubijati, da neće, tako dalje, tako dalje. A znamo kako je. Zaplakati. Pa i to je jedan od razloga zašto crkva i država ne treba... Ne bi treba, ne, da. Zajedno. Ja mislim da... No, ali mnogo je teško ovde... Pati jedan i drugi. Da. Jedan i drugi pate od toga. Onda država se upliče u posao crkve, i lakše je vladati ako možeš da zavladeš crkvom. Da, for God, ima. U Americi, for God and country. Jel? A nemački vojnici za vreme drugog svetskog rata su na njihovim ovim pojasima imali Gott mit uns. A šta će jadnik Bog na koju stranu da se opredeli kad se dve armije, obe dve koje se bore u ime Boga? Ja kad sam tu putovao po vašim krajima, Bog čuva Srbe i Bog čuva Hrvate. Šta sad Bog da radi? A naravno znamo da Bog čuva i muslimani. Allahu akbar, jel? Ali u Americi Bog čuva Ameriku, a građani Amerike su iz celog sveta. Pa jesu i bilo... Znate šta? Bog čuva sve. Pa da. Recimo, ja ne mislim da Bog sedi za nekim kompjuterskim stolom i sad kaže, aha, ti tamo, ti si nešto zgrešio, bum, sad ću te ja munjom satreti, šta ja znam. Bog je nama dao jako velike slobode. Problem je što mi zloupotrebimo naše slobode. Mi možemo biti dobri, ne možemo biti bezgrešni, ali možemo da budemo bolji i da se kajemo za ono što smo uradili, da tražimo oproštaj. Meni se jako sviđa jedan jevrejski običaj, što mislim da bilo, ne znam da se mi hrišćani usuđujemo da to upotrebim. Oni imaju taj Jom Kipur. To je dan kada traže oproštaj, ali ne prvobitno od Boga, nego jedan od drugog. Odeš kod onih kojima se zgrešio prošle godine i izvineš se onima, to je jako teško. Lakše otići ili u, kako se kaže ova komora za... Ispovedalnicu, pa se ispovedati svešteniku ili samo lično Bogu. Ja sam prevario moju ženu, ja sam ukrao ovo, ono, nego otići tamo i reći ja sam to i to uradio. Da. Ne znam kako to ide. Da, to sada kad malo lično ovako vi imate iskustva, pitanje je kad bi muž priznao ženi ili žena mužu prevaru, to prosto ne, teško je oprostiti. E, da li je pametno to? Da li je pametno da, priznati? Nekad je bolje ne znati. Ja mislim da Noevi imaju dobru ideju. Mm-hmm. Zabiješ glavu u pesak. ne, znate šta je razlika. Znači, nekad je stvarno bolje ne znati. Recimo, ako mene neki moj drug
ogovara nekom drugom. Bolje je da ja ne znam. Jer onog momenta kad ja saznam da on mene ogovara, to već pravi razdor među nama. On možda mi se izvine i možda sam u stanju da mu oprostim, ali to nanese ranu koja se malo teže isceljuje. Tako da pitanje je do koje mere je psihološki bolje ili ne znam, socijalno bolje nekad, sve reći. Ima vremena kad treba čovjek da se, da prizna, a ima vremena možda, ne. Ja u 15.2 treba da budem sačekan od strane, možda vi znate Martina Hovana, ne znate ga, on je bio pre superintendent metodističke crkve tu, sad je u penziji, oni imaju neko ekumensko humanitarno društvo, ili ne znam šta, imaju neki sastanak, pa su me pozvali da odem tamo.